Ćao ljudi, ja sam Mila, a vi gledate emisiju Neki to vole od kuće. Danas imamo vaših 10 izglasanih predloga, pa hajde da vidimo ko je to osvojio 10. mesto. Srce me zaboli kad se setim da sve prošlo je, sve osim ljubavi moje. A ja čekat ću te do sinog sata i nosit ću tvoj dah oko vrata. Ti samo šapni kao lani, idu dani, idu dani. Teodora Šćepanović je osvojila 9. mesto, pa hajde da se podsjetimo šta nam je to Teodora pevala. Ti si za mene poklon s neba, sve ono što mi treba, kažeš da si samo moj. A osjećam da kriješ od mog sunca svoju tamu stranu srca, nekoje važi samo broj. Hiljadu i tri žena u džepu imaš ti, a ja sam tamo, samo jedna od njih. Sebe kažnjavaš strahom od ljubavi, al znaš da bi ti bila jedna, al dovoljna. 8. mesto je osvojio Mitko sa numerom Genge od Raste i Relje, pa hajde da se podsjetimo kako je on to otpevao. Mama i mala genge, uzmi nešto bolje, opali nešto tebe, da spusti te pištonje, mala bi da sa mnom lene, isproba nešto moje, zapalila bi negde dani, mama nam se zove, al druže mi je sve, u životu mani, mani, nemaš tu herizmu, zato bolje jer se mani, sa mnom hođe sve, samo da smo sami, s tobom neće ništa, samo skupi restoran, koga ona, budim kad je sretan, koža njena gola, ima mi svete, zom je pola, pola, tu to ili njente, kada voli ona, nema konkurente, Marija Davidović je osvojila 7. mesto, ja se njene izvedbe vrlo dobro sećam, ali moram da podsjetim i vas. Sluga, milo moje, samo mi se tuge sa njim broje, otkad mi se ljubav s tobom desi, ostala mi duša na tvoje dresi, opa, opasno me radiš, samo čekam da se javiš, da mi kažeš dolazi, s tobom tako mi se mazi, opa, opasno mi prijaš, da te ima na me, ima želja me, ne prolazi. Kandidatu na 6. mestu ne znamo ime, ali znamo prezime i numeru koju je otpevao. Prezime je Stanić, a numera Šećeru od Lune. Šta bi te o šećeru, da me vodiš na večeru, posle toga u apartman, da te bolje ja upoznam. Šta bih te o šećeru, slutim nošu na meru, jedno piće možda dva, igra ti je probina. Hej, najman si moje luče, ma nije sestra baš od juče, čini mi se šećeru, ti bi mene za večeru. Najman si moje luče, ma nije sestra baš od juče, čini mi se šećeru, ti bi mene za večeru. Robert Stafetović iz svoje kuhinje osvojio 5. mesto i on nam je otpevao pesmu Sto bespuća od Dade Glišića. Svaka reč od pena, noć od kamena, čini se nikad gora. Eh, da mi je da sad u zemlju propad
Na četvrtom mestu imamo Jovanu Seležan sa pesmom Zabranjeni grad od Cece. Mene ti je ljubav, zabranjeni grad, a mnogo sam ih, brate, ja srušila do sad. Voli me, voli, a ti mi na to kažeš, idi pa se leči. Sve je jasno, samo istina se krije. Bolelo je kao da si prvi, sad mi nije, ništa mi nije. A ti mi na to kažeš, idi pa se leči. Sve je jasno, samo istina se krije. Bolelo je kao da si prvi, sad mi nije, ništa mi nije. Voli me, voli, voli me, voli me. Sara Zinaić sa numerom Volim te od Anastasije je osvojila treće mesto, pa hajde da se podsjetimo kako je ona to otpevala. Zašto mislim na tebe, imam svoje probleme, srce mi kuca samo za tebe, pucam zbog tebe. Znaj da nikoga ja ne molim, nikoga ja ne molim, pa neću ni tebe, neću da imam nikoga. Ako moraš uzmi sve, ništa nemam, briga me. Kada ti ideš, molim te, idi i ne vraćaj se. Moje sada satnja je, idi i ne vraćaj se. Telo pa ti trpi sve. Sofija Perić je osvojila drugo mesto, a hajde da se podsjetimo šta nam je ona to otpevala. Ja posle tebe nemam život i nemam da ne tražim spas. Ja dišem, a ne kuca srce. Došli smo do pobednika oktobra u emisiji Neki to vole od kuće. On se zove Plećić Marko i otpevao je numeru 1003. Ti si za mene poklon s neba, sve ono što mi treba, kažeš da si samo moj. Al osjećam, kriješ pod mog sunca, svoju tamnu stranu srca, na koju ja sam samo broj. 1003, žena u džepu imaš ti, a ja sam tamo, samo jedna od njih. Sebe kažnjavaš, strahom od ljubavi, jel znaš, bih ti bila jedna, al dovoljna. I to bi bilo to za danas. Videli smo vaših 10 favorita za koje ste izglasali. U sledećem krugu možete da nam šaljete vaše kavere i predloge na naš Instagram profil redtv.rs. Vidimo sledeće nedelje sa novim kandidatima.